Zdravo svima i dobrodošli kod mene u kuhinju. Danas ću iskoristiti ovaj posljednji paradajz koji je ostao iz plastenika i pripremiti ga za zimu. On više nije za salatu, ali može da se sačuva, zašto da ne. Za početak ću da naseckam ovaj paradajz. Otklonit ću sve delove koji su oštećeni i jednostavno samo malo da ga usitnim. Na ovaj način možete vrlo jednostavno da sačuvate paradajz za zamrzivač. Znači sve ovo oštećeno skidam. I to bacam, to mi ne treba. Biće vam potreban blender ili secko. Stavit ćete paradajz. Također, ukoliko imate ovako ove plastične jednokratne kutijice, možete i u njih pakovati sos. Tačnije ovaj mleveni paradajz. Ovo su otprilike dva veća paradajza. Još jedan od načina kako možete da sačuvate paradajz koji je recimo malo čvršći jeste da ga iseckate na sitno, odnosno na sitne kockice. Ovakav paradajz možete da koristite, recimo ako volite paradajz sa jajima ili opet naravno u neka razna jela kao što je sataraš. Ovaj seckani paradajz ću da pakujem ovako u prijanjajuću foliju. Možete i u neku najlon kesu. Kako god vam je lakše, ja samo čisto dajem neki primjer pa će možda nekome da znači. I sada ću jednostavno da ovako uzmem malo tog paradajza. I ovako da ga raspodelim onoliko koliko mi je recimo potrebno kao dodatak nekom jelu. Ukoliko vam treba ovako nešto malo manje, jednostavno ovako da upakujem i da napravim kao male bombonice. Evo kao ovako. Ukoliko želite da budete sigurni da se ovo neće odvezati, onda možete samo jednostavno da zavežete ove krajeve. Tako. I tako. I evo, ovako možete više da napravite. I tako jednostavno da zamrznete. Kada se zamrzne, kada vam bude bilo potrebno, uzmete samo makaze, isečete i to je to. Ja ću sada da naseckam malo crnog luka. Ovako. Paprike. I malo paradajza. Treba će vam kese i recimo možete da promešate malo paradajza, paprike i luka i napravite recimo tako neku kombinaciju za neko jelo. Ovo će biti super. Ukoliko nemate zip kese, možete ih pakovati u ove obične, vezati gumicom. Ovako nekim ovim zatvaračima. Prosto. Obrisat ću ovaj paradajz koji sam oprala, skinuti peteljkice. Za ovo mi je potreban paradajz koji nije oštećen i njega ću iskoristiti da ga celog spakujem.
Takav paradajz možete da koristite recimo za đuveč ili neka jela kada vam je potrebno onako ceo samo da ubacite. Ukoliko nemate zavarivač, možete ovako da stavite jednu krpu preko daske. Uzmete zatim alufoliju ili papir za pečenje. Da ovo možemo i malo da skratimo. Ovako, znači skratimo malo kesu. Savijemo jednom. Stavimo tako. I zatim ću, evo ovako, peglom, koji sam uključila na najjače, i s peglom. Ovako, samo pazite da ne dodirnete ovo, kako se ne bi najlon ovde. I evo ga. Sačekat ćemo malo. Zatim jednostavno skinite i evo ga, ovdje još malo treba ovaj krajičak. Pazite samo da ne dodirnete najlon direktno peglom, inače će se zalepiti. Možete i alufoliju da koristite ukoliko nemate papir za pečenje. I evo, lepo smo zavarili i spakovali paradajz. Stavite se u zamrzivač i kada vam bude trebalo, jednostavno možete da izvadite i da uživate u paradajzu i tokom zime. Ukoliko vam se dopada ovaj video, nemojte da zaboravite da ostavite like, a pogledajte još jedan video sa nekim sjajnim idejama kako zamrznuti paradajz. Puno vas pozdravljam!